I pozdrav youtuberi, moje ime je Sone, dobrodošli u novi klip. Jebe smo mater, dobrodošli. Mislim, slabije me čujete, i mene impete, youtuber, mi smo failali snimanje, to jest ja sam failu. Kad je majmun? Majmun je NT screen, nebitno youtuber, posle 3 sata sam ja to sjebu. Uglavnom, bilo kako bilo, od danas sam ja šta? Imperator FX. Vjerovali vi ili ne? Vidi, što je to mogu postati? Pa šta, možda zato što smo zamijenili akaunte majmune jedan. Youtuberi. Ajoj, ja ima i to vidiš. Mijenjamo se za kanale sutra. Sutra. Definitivno. Tako da... Šta, ne? Slušaj, Sone će uskoro nas tu kao youtuber. Mene sad upravo ako moj istera iskući, znate šta je u pitanju. Tako da, igramo Skywars i nije Skywars troll, pa ajde da krenemo. Evo nas youtuberi i nadam se da nas čujete, ukoliko nas ne čujete, pojačajte nas do kraja. Istjeraće nas naše iskuće youtuber, ne smijemo da riskujemo impe. E, youtuber, pošto ovdje uglavnom znači, šta je bolno, šta moliš, nisi... Vidi, mamu im jebem da imam weapon. Šta ćemo sad? Joj, kako je ružan osjećaj. Ja ću da ovo govorim. Impe, jao, ne. Nemoj mi se igrat previše, treba li ti ovaj napitak za brzinu, šta je već? Speed i fire onog u ono, ja odo. Ne treba mi, šta će? Odo ja ezat, pojedem gepalku, ja odo ezat. Pazi, onaj TNT im zapalio, jebuo sve svoje. Vidim majmu, jaj glupano, ubij sebe i... Hajmo se. Šta je Jesse odšao, budalo? Jes poginuo djeci. Ne veze, odo i ja izrašao. Ne veze, hajde. Pa imam što je. Vidio ovaj. Pazi. Jebem mi mu pičku maternu, sad ću mu jebat sve znam. Nisam ja pao, nisam smo tako ti pičkoj. Skoči on. On skočio je. Ne smijem se, ni smijeh, ljepte jebu, da te jebu. Evo ja moram lakše, malo. Istjerači, nas iskuće youtuber, ja sam do sad trebao klip iz etova, stav tamo ne spavat. Inače, uvijek radim, mislim, daily upload već ide dugo, ali ako sutra ne bude klipa, znate zašto. Znate zašto, mislim, kako bolan sutra, znači, ako ne bude kod impeta sutra klipa, znate zašto, isti, i kod mene, ako ne bude, ja sam kao da izbacio prekostra, ovaj klip sam snimio da, ma valjda ste sko, vidi ovo. Što prođe pored lika? Jebem li mu, mamu, gledaj sad kaj me obori, jebaću ovdje hljebove, pip, od vam. Ajde. Jebu ga mrva pa ja popio napitak i džaba, jebem ti mrvu po... Joj, sad kad me obori jedan ranč. Ajde, stigni ga. Pa neće pička. A jesi spor majmune ona jedan. To, es druže, impe, kad naučiš igrati avnice... Imaš još jednog igrača, jednog na centru. Gdje, tu je taj, jel tu je posljednji, jel? Nemoj stra... vidi ga, jeste ko. Stvarno ti kažem. Sad će me jebat. Imaš ovdje... Pazi. Šta je bolan, šta je, mene prepade. Ješ šunju jedan. Idi, popušiš mi kura. Šta ja radim? Ide govna tamo majmuna na jedan. Ma bježi, ba imam jači. Ček. 6, 5, 6, 20, ovaj ćemo. Uzet ćemo, jest, ma čuti meni moju teori mantov. Znaš ti šta pričaš? Odma. Jedan jeba me lik. Youtuberi, ma pršu pičku mater, što još drugi sam. Ovaj MP pojma nema. Joj, popušiš mi kure. Nebitno youtuberi, idemo u rundu broj 2. Vidio ovo svega kukineza imač. Ja jebo ih, otac da ih jebo. Vidio ovo. Uuu, vidi mape. Impe, mirše li tebi nastavu? Mirše li ti nastavu? Mirše mi na pobjedu, hajmo sad. Kit, imao sam kit. Imao sam neki kit, mogao sam da vraćam. I jesi imao, sinek nijem ja youtuber rank na Hypixelku. Ajmo odmah rašat. Ajde odmah, bila manca ti sranja. Imam dva gepla. Manca ti sranja, ljudno, manca ti sranja. Ajde. Idemo sad ovo dobijem. Pa ćeš često ljep te jeba. Joj, hrino tebe, prepade sam sebe kukuo sam ruža. O, ljebe i bože. Znači, jesi vidio da sam... evo ga likom stekovanju. Pazi. En jebame. Et liđa. En jebame. Jesi ti jeban? Možda. Stani jebem. Stani. Šut. Evo gotovo počeo sam tuk. Aj šut se sam.
De, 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 normalno sam. Sve. Ajde. A jebo ga ti. Ajde. Te šuti. Sad idem. Šuti. Pa da. Bog te, poj ubacit ću, Bog te, bo izdjerat će mi iskući, ej. Ja začepio nos, bo razred mogu doći. Sve gotovo, ja sam umro od. Ja mu ga hoću da reći. Šone. Šta je? Sad ćeš vidjet nešto. Šta ću vidjet, Balan, jesi ti normalan čovječe? Alo, mi ovdje ako ne vidimo, znači, mi smo probi. Ovaj, vidi me kakav sam. Vip. Šta je, Balan, kakav? Vidi me kakav sam. Šta kakav? Pa pogledaj me. Šta je ovo, ba? Šta je ovo, ne mogu da hodam. Šta si tu uradio, Intem? Vidi ovo. Tu ti kad uzmiješ onetom kit, vidi ga, jebo od svoje mater ođe do ban, vidi da uši to s tu ubaju. Ubagovoli, bukvalno. Stvarno, evo izašao sam. Nije, nije, dobro je sad. Ja idem na spawn youtuber, znači poželite mi sreću, mi smo pukli malo. Vidite, nismo malo više. Nismo normalni. Evo ga lik, evo ga lik. Ajmo, ajmo, ajmo. A, ja sam poginuo im. A, meni laguje nešto previše. Ajde, ajde, tebi nek laguje, sam tebe nek ubija ljudi. Ubio sam ga, ubio sam jednu. Ajde, vidimo se ljudi. Ja sam i drugog. Ja sam Katarin. E, tu im, jer sad što ne duži da riješi ovoga. Konju! Joj, majmune, jedan ubio sam dva like, nek te ubio, nek te ubio. Ne, ves, ne, ves, a dobro, ja sam bježao youtuber, mislim da je Spider-Man ide rad. Ne, ves, Šone, osjećam nešto u zraku, ne znam šta je. Šta osjećam? Youtuber, mi smo pukli, znači mi nismo normalni. Ne, stvarno, osjećam nešto u zraku, ne znam. Šone. Šta je, Balan, jes normalno, ajde. Osjećam nešto u zraku, ne znam jel pobjeda, ne znam jel pobjeda il sam samo prnuo, stvarno ne znam, ali hajde sad ćemo, sad ćemo vidjet. Ljudno i ti izba puku, jes 100%, znači i ti izba puku. Youtuber pište hashtag beep, ne znam, e vidite, štucam, ovaj tucam, malo prije sam smijel nešto. Evo ti gepo, ne treba, ja sam prvo druže, ja sam prvo u Minecraftu, što bi Džiđović rekao, šta mi je, koji kurac, jesam normalan, bog te neće. E, kakav sam lijep. Šta je, kakav sam, ti lijep. Aha, pa jedino ako si, pa moj skin, zato jes. Impe, dolazi vam, helpaj, majmune. Eto me. Juj, šta mi je, youtuber, počeo sam tucat, ovaj štucat. Polako sam. Au, pusti ih vam, o, onaj, pade, ajmo na ovo. Ne, bjež nazvam, vidio. Nemoj. A, šta, pa šta je ovo? Šta je ovo, jebem ti mrvu. Vidi, ja glupam, bio živi, ako onda poginu. Ne veze, e sad dobijamo 100%, ovo je posljednje. Jebe mi ti mrvu umrvi, mršu pičku maternu. E, ljudi, skoncentrušemo se. Dobro ba, evo je u pičku maternu posljednja runda za večer. Joj, ljudi, isključim se fejskim, ali ne veze, kome jebe matjer. Koga tamo? Pusti mi ovaj čest, joj Impe, zaklašite Impe, jebe mi ti pičku tetkinu. Ma jedi ti meni govno najveće. Šta sam dobio, jaj da ti jedem govno, ja. Šta je baš one, šta sam našao? Šta mu Impe, konju onaj da... Uj, šta sam našao? Imam power 3, šta sam našao? Sharpness 1, diamond sword. Pa imam šta za mene, majmune 1. Vidio, on se stekao i sako jebe. Eno likovi, idu Impe, ju imam 35 strijela, eno gledaj sad kaj ga obori. Jebem ti mr... Vid materi, onaj knockback. Jebu sve svoje... Klempavo, youtuber, izvinite što štucam, ovaj tucam, ma ja tu skontali ste. Dobro, ajde gradi. Pa šta radim, jebem te u usta. Pazi. Šta pazi, sunce ti jene. Bježi u pičku svoje mater, ja nemam armora implementa. Eno liko. Ajde vam. Udara me neko. Ko je ovo? Jebam me neko. Bježi, nije. Trule, haker. Nismo mrtvi. Jebem li mu sredamu i jebem krempavu. Dobro, živ sam. Šta, gdje spobjeg u pičku, jedna? Ajde vamo, bala. A ko me zapali svega? Sunce ti, jebem. Šta ja znam, neko nas trula. Gledaj sve kad dobijemo ban, zašto, ne znam. Ajde, joj, ja sam neprecizan. A, nije nas niko zapalio, naišli smo na onu vatru. O, lijepe, jebu. Pazi.
bježim ja na ovu svoju... Ubio sam ga. Jesi li? Eto mene nazad. Čekaj. Bjež, vraćaj ti nazad, sunce ti jeme, hoće pogin. Evo ti stvar. Onaj me lik pogodi, bro, razdraž, skidem 300 helta, šta mi je, koji kurac, znaš tu sam? Evo ti regeneration. Pa mogu još mi dat šta nemam, jebem te usta. Evo ti lava, pazi lik. Čijevala? Ouu, poginuli smo, ljudi, poginuli smo i to sigurno. Aj, Šone, sakri se sam. Nema šta, poginuo sam ja, evo ja, po srca. Bješ, Impe, stavi blokove, jebem te usta. Pusti men. Jebi. Čak, to ubi ga. To, ubio sam ga. To je to. To je to, ovaj lu. Gotovo. Ne, poginću, fuck. Nećeš. Ne, pa jebem te usta, otrovan sam. Evo ti gepl. Pa daj, bac. Jebe, o te ljepa, ti sad sjetio. Imao sam 7 geplova. Ja bacio, imao sam ja onog ono. Aj, Šone, šta je ovo bilo svega? Razbij ga sako pičku, jel mi... Ajmo se, čekaj. Ne vem li ti, mani se. Ju, mene će istjerat, tako što će, mene će istjerat, tjuber iskući. Gdje sam krenuo već na njeg? Vidi ovo, petorca još ostalo. Uj, evo, pardon. Nekaj. Vidiš. Nekaj, moramo ovo dobiti. A, uzao onaj čuk, pojim kako se već zove. E, nis. To. O, poginu lik, znači kad i ja nisam za njih. Jesmo ih razvalili sad. Jo, jesmo ih jebali. Znači, moja lava, zahvala se moje lave. Ba, popušiš mi kurat, ba. Ovaj, juđu, uberem. Imaš li? Imam bow power 3, a? Bow, ajde gađaj ga. Koga bola? En onog tamo. A. Ej, čak, šut, ne! Taj, mečede! Ne, možem... Ja, jak te jebe! Ja, jak te... To je to. Lov je on! Lov je! Super. Ne, ima više strijela, gotovo! Jebe li ti, mamicu, men ćeš bježat, jel? Vidim, imam jedan blok, jebavo te... Majka tigrica, Impe! Ne! Jebe li ti, hljebarnik, da ti jebem, hoću pogin da se rodnim! Dolazim. Ajde, dolazi Međede jedan, Jesse do sad pička ti ima. Ajmo za njim jebuo sve svoje klempavu. Joj, sad ćemo ja iskopati gore. To, pao je. Ba, jel pao? Jebem li ti, mamar? Pa ja tebe udaram, Međede jedan. Kaj je pao je, daj mi bac blokove, ja se popri gore. Čekaj. Sad ću pomušt ovo. Jaj, Međede, baci mi bolan. Evo ga. Ne, čije bolan? Pa sad će... Ej, pas leđa, šunj! Bjež, hajmo mi bježat odavde. Ma kolo bježa? Ma pusti ti njega. Ne, pogide! Jebem ti igricu i ljeb... Ne, vezi tebe inspektitat, sunce ti jebem... Saš ga reportat, pička mu mat. Dažem ti. Jebem li... Mršu pičku mat, i ti što nisi pomogu? Pa bio sam ti ondje. Još da sve tuca, ovaj je tuca. Samo nas... Ne, vezi, samo pa. Idi me vidjeti šta ima. Jo, ljudi, šta je ovo? Vidi ti stvari. Pa Impe, ti i još dvojica u tim, ponaj poginu, majmo. Šuti. Sam mi je rezi da si ga ubio, pička ti, kad sam ja očuo, ja. Nisam ga ubio. Pa idi ga ubij, jebote, on. Ne radi mi space. Tamad se okreti i vidi kako papaš. Ej, youtuberi, ukoliko ne bude klipova na jednom mjesec do dva, znači, znate šta je bilo, iste razpravi. Tačno to, baš. Iskući tako da youtuber ništa, ukoliko ste oživjeli, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, posjetite Impeta dole u deskripciji i idemo sad ponovo ovo sve da odjavimo alu lobiju. Okej, youtuberi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno ostavite like, reportajte mene, Imperatora FX-a, zato što čitujem. Uglavnom, salim se, youtuber, ništa. Reportajte Šoneta, ali nemojte ovog Imperatora. Imperatora, slobodno Imperatora, ništa, bez zezanja, sad lajkujte klip, ukoliko ste uživali, subscribeujte. To je znamo i na Impetov kanal, izvinite zbog ovog štucanja, tako da, eto youtuber, ništa, još jednom, još ga odjavljivati više 15 minuta, tu bilo to. Samo reci, čao.